Derbi meč u sedmog kola Mačvansko-Kolubarske lige za odbojkašice. Žok Kub ubedljivo i sigurno savladao Valjevo 0-14 rezultatom 3-0 i tako nastavio seriju pobjeda. Posle 7 kola Ubljanke i dalje neporažene, ubedljivo prve na vrhu tabele. Pored mene jedan od najboljih igrača domaće ekipe, primač Nina Jeličić. Nina, sve čestitke na sjajnoj igri i pobedi. Rezultat možda i nije tako iznenađujući, ali ipak treba uzeti u obzir da ste pred ovaj meč imali dosta kadrovskih problema. Hvala. Pa da, imali smo dosta problema. Dosta igračica je bolesno. Nismo imali dovoljno treninga ove nedelje, nismo se dovoljno spremali, ali sve ispalo super i mnogo mi je drago zbog toga. Inače, bili smo pomalo skeptični jer smo mislili da se nećemo baš dobro uigrati jer ni ja nisam trenirala nedelju dana. Tako da, prezadovoljna sam, nemam više šta da kažem, stvarno. Trener Marina Petrović obično i pored pobjeda uvijek ima dosta kritike na račun igre. Čini mi se da i večeras ona nema mnogo toga šta da kritikuje. Igra je zaista bila odlična. Pa ja mislim isto. Ne znam sad će u slučionici da nam kaže svoje mišljenje. Stvarno mislim da je prezadovoljna. Rezultat je bio odličan. Utakmica nije bila toliko teška, ali smo se nadali suprotno stvarno. Mislili smo da će stvarno biti teško i da se nećemo baš dobro snaći, ali sve je super. Zaboravili smo najave da kažemo, Valjevo je do ovog kola imalo samo jedan poraz. Da, Valjevo je imalo samo jedan poraz i oni su treći na tabeli i to je to. Sljedećeg vikenda čeka nas put u Mali Zvornik, sigurno jedna nepoznanica kada je reč o domaćoj ekipi. Da li očekuješ da UBI tamo nastavlja seriju pobjeda? Pa ja se nadam da ćemo i tamo da pobedimo, mada oni nisu ni malo naivna ekipa, tako da ćemo morati mnogo truda da uložimo sljedeće nedelje, da se dobro spremimo i u ime Boga da pobedimo. Eto. Nina, hvala još jednom, sve čestitke. Hvala, hvala. I naravno Radio Televizija City će uvijek biti uz Upske odbojkašice. Hvala, hvala puno.